Oho, kakvi zanimljivi slatkiši. Ko želi da jede prvi? Julie? Pa hajde. Super, dobila sam žele bombone. Sad ću ih probati. Joj, tako su kiseli. Sva sam se iskrivila od kiseline, ali sviđa mi se to. Želim još. Prelepo. Joj, opet kiselo. Dobro je, sve je prošlo. Julie, tako si smešna kad jedeš kiselo. Britney, nastavi. Jupi, ja sam dobila poki štapić od jagoda. Ovo su moje omiljeni kolači sa ukusom jagode. Sad ću ih probati. Jao, progutat ću jezik, koliko je to ukusno. Drugari, šteta što vi ne možete probati to. Ja vama sigurno neću dati. Obožavam jagode. Tako da ću dodati još i sirup od jagoda. O da, obožavam ga. Sipat ću što više. Jedva čekam da probam. Jao, sad je to milijard puta ukusnije. Želim još. Kako to sve staje u tebe? To je moja tajna. To je to. Alex, možeš piti svoju kolu. Hajde. Odlično. O da, obožavam kolu. Smatram da crna boja čini kolu vrlo brutalnim pićem. Jao, izvinite, devojke. Ali kako da je popijem? Tačno, slamka. Umorio sam se da pijem. Što? Oho! Sa takvom podrškom ne samo da ću popiti kolu, već ću i potrčati oko sveta. Gotovo, nema više kole. Jao, čuje mi se stomak. Ups, izvinjavam se. Alex, prestani, sad ćeš oboriti devojke. Devojke, držite se. Učili su me da nije zdravo držati nešto u sebi. Oho, šta je sa mojim ušima? Oho, Britney, tvoje uši su roze. A Julie sad ima plavi uši. Mislim da je to tek početak. Idemo dalje. Oho, koliko slatkiša. Britney, dobila si roze marshmallow. Alex ima veliku čokoladnu kuglu. Pitam se šta je unutra. Julie ima žele medu. Tako je velik, cool. Kako vam se sviđa moj meda? Možda želite da ga probate? Pa ne može. Neću vam dati. Meda je samo moj. Ja ću ga jesti. Počinjemo od glave. O, da. Plava hrana je najbolja. A kakva je šapa? O, prelepa. Ali telo trebalo bi da bude najukusnije. O, oduševljena sam. Gotovo, ko je sljedeći? Ja ću. Super, dobio sam ogromnu čokoladnu kuglu. Možda će nešto biti unutra. Oho, unutra je puno malih čokoladnih kuglica. Sad ću ih probati. O, baš su lepe. Izvinite, devojke, osim čokolade ne vidim ništa. O da, moja omiljena čokolada. Gledajte kako mogu, to je baš zabavno. Odlično mi ide. Još jedna i to je to. Britney, nastavi. Konačno. O, kakva slatka roza srca. Jedva čekam da ih probam. To je vrlo ukusno. Treba staviti usta što više. Napišite u komentarima koliko mislite da će mi stati marshmallova usta. Da, odlično mi ide. Što? Nema više? Drugari, kako izgledam? Prestanite, ne mogu se smijati. Umorila sam se da žvaćem. Joj, nešto neće. Šta da radim? Sad ću ti pomoći. Hajde da probamo ovako. Čini mi se da je postalo bolje, zar ne? Da, super. Hvala, Alex. Jo? Što je to? Mamice, usne su mi postale roze. Oho, moje su plave. O ne, a ja imam crne usne. Drugari, dobro se krećete, ali morate jesti. Novi proizvodi su već tu. Julie, ti si dobila pakovanje čipsa Takis. Budi oprezna, ljut je. Alex ima veliki čokoladni kolač. Britney, što si tako srećna? Oho, ogromni Oreo. Još je roze, cool.
Jao, ne mogu da ga zagrizem. Zašto neće? Šta da radim? O, tačno. Trenirala sam karate. Sad ću se setiti nekih tehnika. Da, sad ću srediti taj nevaljali oreo kolač. Jeste spremni? Kija! Kija! Gotovo. Tako je bolje. Bolje se nemojte petljati sa mnom. Hvala vam, prijatelji. Moram se ponovo presvući u Britney. Konačno mogu probati taj kolač. O, prelep je. Drugari, ne možete ni da zamislite koliko je dobar. A verujte mi na reč. Mogu sad ja? Super! Jedva čekam da probam svoj plavi čips. Lep je. Jede mi se još. Drugari, svima savjetujem da probate. O da, divno. Jao, je li ovaj čips ljud? O ne, mamice. Sve mi gori unutra. Sad sam vatreni zmaj. U pomoć. Ideja, imam kantu vode. Julie, spasit ću te. Sad čekaj. Pa, jel se osjećaš bolje? Alex, hvala ti puno. Najbolje si. Sad ti jedi svoj kolač. Hajde. O, konačno. Obožavam čokoladne kolače. Kakva ukusna krema. Ekstra. Julie, hajde da ga zavitlavamo. Šta misliš? Podržavam. Mislim da Alex neće biti zadovoljan. To nije smešno, devojke. Ali krema je zaista ukusna. Dobro, sad ću skinuti sa lica svu kremu i pojesti je. Ekstra. Ostalo ću obrisati krpom. Gotovo. Opet sam lepotan, devojke. Nešto nije u redu. Jao, moj vrat postao je plavi. A kod vas? Drugari, obojili smo se. Šta nas čeka dalje? Hajde da saznamo. Dakle, šta ćete jesti ovaj put? Alex je dobio crne rezance, a Britney ima roze picu, a kod Julie su američke palačinke. Alex želi da bude prvi. Hajde. Čekaju me najlepše crne špagete. Obožavam ih. Baš sam gladan. Mislim da će mi ove porcije biti dovoljno. O, prelepo. Ali ovim štapićima ću jesti baš dugo. Bolje da jedem rukama. Tako će biti zgodnije i brže. Ekstra. Devojke, sve sam pojela. Ko je sljedeći? Možda Julie? Nema problema. Želim da probam prvo borovnicu. To mi je omiljena bobica. Super. A sad mogu probati palačinku. Još nikad nisam jela plave. Ekstra. Vreme za drugu palačinku. A možda da uplašim drugare? Ja sam čudovište, bu! Ali zapravo sam vaša drugarica Julie. Jeste se uplašili? Okej, nastavit ću da jedem. Ostala je posljednja palačinka. Najlepše. To je to, Britney, možeš početi. Stvarno, super. A želim da pojedem svoju picu na nov način. A videla sam ga u TikToku. Treba iseći picu ovako, u krug. Gotovo. A sad se može probati. Jao, kako je ukusna. Drugari, to je bilo mnogo dobro. Hej, šta je sa vama? Izgleda da je to još jedno bojenje. Jao, vaša lica potpuno su farbana. Jao, izgledate baš smešno. A gde ste otišli? A evo vas. Treba smisliti kako vam vratiti pravu boju kože. O, a evo bake. Jao, šta je sa vama? Je li to danas noć veštica? To nije dobro. Sad će baka sve rešiti. Moj omiljeni komplet prve pomoći je uvek sa mnom. Ovdje ću sigurno naći neki lek za vas. Evo ga. Otvorite usta. Sad će baka svakome dati tabletu. Julie jednu, Alexu i Britney. Kako se osjećate, deco? Jel vam bolje? Bako, vi ste čarobnica. Uspeli ste da vratite deci njihovu boju kože. Najbolja ste, baka. Šta? Dobila sam malu kantu sa bombonama? Ali to je tako malo. A ostali imao više, to nije fair. Da, kod mene srednja veličina. Meni će to sigurno biti dovoljno. Monika, gledaj tamo. Nicole ima ogromnu porciju Skittles. Da, baš mi se posrećilo. Još nikad nisam vidjela toliko bombona. Ali Britney počinje.
Okej, sad ću da probam. Kako da pojedem to? O, ideja. Posadit ću Skittles u saksiju sa zemljom. Da, zakopat ću bombonu. Tako. A sada treba malo sačekati. Već mi je poraslo drvo. To je pravo Skittles drvo? Da, hoću što pre da probam bombone. Tako su velike. Uzet ću jednu. Da, to je predobro. Cool. Baš mi se sviđa. Hej, sklonite svoje ruke, to je moje. Sama ću sve pojesti, a vi možete samo da gledate. Bila je mala porcija, a postala velika. Ona tako privlačna jede i ja bih probala to. Britney, šta je sa tvojim usnama? Postale su šarene. Pogledaj brže. Ma, zezate me. Wow, stvarno su mi usne šarene. Kako brzo nestalo. Šteta. Lepo izgledalo. Monika, sad ti. Dobro, vrlo rado. Sad ću da probam. Dakle, sipat ću sve iz kante na sto. Tako je. A sad ću podeliti sve po bojama. Super! Treba mi slamka. Pokušat ću da pojedem svaku boju kroz slamku. Da, super! Šta se sa mnom dešava? Postala sam roze. Kako super! Želim još. Koju boju izabrati? Tačno! Da, probat ću plave bombone. Ukusno! Pa šta? Da, uspelo je! Sad imam plavo odelo. Super! Ovog puta druga boja. Monika, to izgleda super! Wow, Monika, tako si lepa. I posljednja, zelena boja. Ove bombone su najlepše. Da, zelena kosa. Ne mogu više da čekam. Stani, Nicole. Prvo morate zapratiti naš kanal da ništa ne propustite. Stavite like i ne zaboravite na zvonce. Nicole, sada možeš probati. Odlično, odmah ću. Imam baš mnogo bombona. Prelepo. Nicole, a hoćeš li dati drugaricama nešto? To je bilo surovo. Baš me briga, poješću da se sama. Da, kako ukusno. Šta je to tamo? Nešto sjaji na dnu. Ja sam li postala klovn? Šta? Ajoj, to je jako smešno. Tako ti treba, Cicija. Wow, to je šećerni kolač sa srcem. I u setu je igla da bi se srce iseklo. Wow, Britney ima još veći kolač sa kvadratićem. Zanimljivo. Nicole je opet dobila najveću porciju. Ovaj kolač je veći od tvoje glave. Svi su šokirani. Ali Monika počinje. Uzet ću iglu. Tako oštra. Odgovara mi. Pokušat ću da isečem srce. Uspeću. Hajde još malo. Da, uspela sam. Ne, srce se slomilo. I šta će biti sa mnom? Ne! Torta u lice. To je bilo moćno. Monika, kako si? Sada barem znamo šta će biti ako kolač pukne. Britney, sad ti. Ja? Okej, sad ću. Imam lifehack. Polizat ću kolač da bi postao tanji. Da, ne. Razbio se u mojim rukama. I šta sad? Ne, molim vas. Za Britney su pripremili veliku čašu sa jajima. To je moćno. Dobro, što ima peškir? Dakle, ostale samo Nicole. Hajde, draga, možeš ti to? Okej. Ja imam tako veliki kolač da je bolje koristiti ne iglu nego testeru. Da, sa njom će biti mnogo brže. Uspeću. Hajde. Još malo. Gotovo. Krug nije teško iseći. Devojke, gledajte, uspela sam. Ne možeš samo otići. Ćao. Ne, sad ću dobiti kaznu. Čekajte, to je greška. Nemojte. Monika, šta si uradila? Baš si bezobrazna. Ali to izgleda zabavno. To nije smešno. Jeste. Wow, kako mala flašica Fante. Tako je slatka. Britney, a šta je kod tebe? Oho!
A ja imam srednju flašu. To mi se sviđa. Super. Oho, to je pobjeda! Kod mene je ogromna flaša žele sa bombonama. Super! Stani, ja sam prva. Otvaram flašu i stiskam žele. Hajde. Wow, izgleda baš privlačno. Sad ću da probam. Da, ukus Fante, šta može biti bolje? Jao, Nikol jedva čeka da proba. Ne može više da čeka. Devojke, požurite. Inače će Nikol početi da jede svoje žele. Ups, Monika, to niko nije očekivao od tebe. Britney, sad ti. Dobro, sad ću da probam. Ja imam žele sa bombonama njorc. I stisnut ću. O, kako lepo. Da, i ukusno. Cool. Monika, šta hoćeš? A? Ne. U stvari, znaš, predomislila sam se. Izvoli. Ne, ipak neću dati. Ha, poverovala si. Jao, Monika će to sigurno zapamtiti, Britney. Smislila sam, napravit ću sebi sendvič. Da, uzet ću hleb i stisnuti žele na njega. Odlično. Ha, eto. A sad ću dodati sirup od jagoda. Tako je, to će biti jako ukusno. Zatim, šarene konfete. O, da, ja sam pravi poslastičar. Wow, kako lep sendvič imam. Jel vam se sviđa? O, Monika se još ljuti na mene. Pa dobro, sama ću sve pojesti. Da, to je prelepo. Wow, Britney, to je odlična ideja. Blago tebi. Dakle, Britney je skoro završila. Na redu je Nikol. Hajde, probaj brže. Toliko si čekala to. Odlično, počinjem. Hajde. Nešto neće. Šta je bilo? Ups, izvinite, slučajno sam. Baš mi je nezgodno. Došla mi je ideja. Sad ću prevrnuti flašu. Da, gledajte, tako je mnogo lakše. Da, sad ću malo udarati flašu. Odlično, a sad ću pokušati glavom kija. Jao, Nikol, to je već previše. Žele već izašlo, smiri se i probaj ga. Pa da, već mi se vrti u glavi. Jedva čekam da probam to. Wow, to je jako ukusno. Želim još. O ne, zaletila sam se. Ne, šta da radim? Ups, Nikol, jesi li u redu? To sigurno nije bilo prijatno. Wow, to je malo pakovanje ljutog čipsa. Bit će vruće. Britney ima srednje pakovanje. Strašno. Ali najmanje sreće imala Monika. Dobila je najveće pakovanje. Ojoj, dakle, Nikol počinje. Hajde, kreni. Sigurna sam da mi neće biti ništa strašno. Ne plašim se vate. Dakle, sad ću izvaditi čips. Kakva mrva, uspeću. Dakle, probat ću. Oho, već osjećam da u meni sve gori. Šta je to bilo? Izgoreo mi jezik. Pomoći ću, Nikol. Imam osvježavajući sprej za usta. Monika, daj to, Nikol. Hvala. Baš osvježava. Super. Sada, Britney. Dobro, ali jako se plašim. Nadam se da ću preživeti. Da vidimo koliki je moj čips. Baš je veliki. Ima jezivu crvenu boju. Ok, probat ću. Ne mogu. Britney, saberi se. Budi hrabra. Eto, sve u redu. O ne, sva si pocrvenela. Nije mi dobro. Devojke, smirite me. Dobro, lakše mi je. Sad ću to brzo pojesti. Ne želim dugo da se mučim. O ne, sve mi gori. Pomozite mi, molim vas. Šta da radim? Ideja? Poliću je vodom. Da, to mora pomoći. Eto ti. Da, kako prija. Monika, baš ti hvala. Žao mi da ti kažem to, ali sad je tvoj red. Hajde, probaj to. O ne, samo ne to. Nadala sam se da ćete zaboraviti. Dobro, sad ću probati. O ne, koliki čips, devojke. Stvarno ćete me podržati? To je druga stvar.
Sa vašom podrškom ću sigurno uspeti. Probat ću malo. A, sve mi vri unutra. Hajde, Monika, možeš ti to. O, podrška drugara je dala Moniki puno snage. Sigurno će uspeti. Hajde, podržite Moniku u komentarima. Ostalo je sasvim malo. Da, završila je. Ajoj, nije mi dobro. Gorim. Došla mi ideja. Treba akvarijum sa vodom. Da, to će sigurno pomoći. Hajde, stavi glavu ovde. Postalo mnogo bolje. Hvala, Britney. Jo, ribice mi u ustima. Hvala, devojke. Spasili ste me. To je bilo čak i zabavno. Zdravo, zdravo. Doneo sam vaše kutije. Bože. Ćao. Ko je to? Zašto je tu samo ruka? Prestani. Hoću kući. I šta je to bilo? Stvari, je li te povredio? Sutra ću ga naći i pojesti njegov mozak. Hajde, uzmite svoje kutije. Da vidimo šta sam naručila. Tačno. Evo mog bacača plamena. Uz pomoć njega ću ofarbati kuću u crnu boju. Šta će mi boja kad imam vatru? Da, tako je bolje. Vatra! Ne volim vatru, Drakula! Odvratno. Dakle, moja kuća je savršeno crne boje. Sad je treba ukrasiti koščicama. Par ovde i ovde. Sada moram pokriti kuću paučinom. Znam jednu dobru čaroliju. Dobrodošli. Hajde, radite. Ko je to? Ruka neće biti suvišna. Stavit ću par na krov. Savršeno. Zombi, šta je to? Daj mi moju kost, odmah. Tako je ukusna. Hoćeš da probaš? Odvratno, marš odavde. Wednesday nije raspoložena danas. Tačno. Telefon? Super. Sad ću pozvati jednog svog prijatelja. Ćao, dođi da mi pomogneš. Dakle, čekam te. Kako brzo. Odličan spomenik. Ja nemam takav. Tako sam dobro spavao, ti si me probudio. Stigao sam, ćao. Odavno te nisam vidio u donjem svetu. Kupila sam sebi kuću. Super. Hajde da počnemo. Prvo treba ofarbati kuću. Sjećam se da voliš zelenu boju. Četkice nemam, ali nije mi žao da isprljam ruke. Ne mogu da se rešim ove farbe. Ostavit ću ti par tragova na kući da ne zaboraviš svog prijatelja. Da. Super. I ne zaboravi na krov. Sad će sve biti. Na krov ću staviti travu. Baš je dobro ovdje. Mekana. Izgledat će super na krovu. A sada treba staviti znak. Da bi svi znali da ovdje živi zombi. A možeš li ga malo na stranu? Jel tako? Ne, vrati nazad. Umorio sam se. Hajde ovako da stavim, jel može? Da, super. Je li sve u redu? Da, hoćeš mi platiti? Da, izvoli. To je baš ono što mi treba. Hvala. Ćao. Vraćaj se pod zemlju. Kako mi je drago što sam pobegla odatle i sada mogu da živim u svojoj kući. Okej, nastavit ću da ukrašavam kuću. Treba staviti daske na prozore. A ovdje ću okačiti mahovinu. I ovdje isto. Šta je to? To mi treba. I još par gljiva sam našla. Wow, crv. Njam. Ozbiljno. Zombi se sviđa. Odvratno. Kako sad da zaboravim na to? Možda ofarbati kuću u crvenu boju? Imam puno krvi. Tako je. Da, to će biti baš lepo. Pogledajte kako lepo krv curi po kući. Da. A sad ću pustiti svoju decu. Leteći miševi. Da, savršeno. A sad mi treba svetlo.
I obavezno treba staviti znak da ne volim sunce. Neka svi znaju to. O da, zombi, marš odavde. Znam da me voliš. Kako slatki pauk. O, šta je stvar? Šta je to? A, hoćeš sebi kućicu? Okej, sad ću napraviti kuću za tebe. Ali moraš mi pomoći. Donesi mi onu kutiju. A sad mi trebaju crne daske i pištolj sa lepkom. Hvala. Da bih napravila kuću za stvar, treba naneti lepak na dasku, a zatim zalepiti drugu dasku, treću i tako dalje. A sad ću sastaviti sve i gotovo. Stvar, nadam se da ti se sviđa. A sad ću napraviti staz od kamenja. Ovako. Ukrasit ću ogradu paučinom. Izgleda baš dobro. A sada moram napraviti sebi poštansko sanduče. Treba će mi samo daska i lobanja. To je to. A ja ću imati najlepše poštansko sanduče. Savršeno. Stavit ću crveni tepih. Šta je to? Pismo? Volim te. Jao, je li to od zombija? Ne, ne, ne. Zombi, ne sviđaš mi se. Jel da? Kako da ga zaljubim u sebe? Ali došla mi je ideja za poštansko sanduče. Napravit ću ga od kanta za zalivanje. Odlična ideja. A evo poštara, zdravo. Wednesday, sećam se vašeg plesa. Zaustavite ovo ludilo. Hajde, stavite pismo i odlazite. Doviđenja, idemo dalje. Hej, za mene pismo. Super, hvala. Nema na čemu. Ne, neću da se rukujem s tobom. Idem ja, doviđenja. Opa, Drakula. Ali to nisu pravi očinjaci, jel da? Ma ne, to je nemoguće. Treba mi čekić. Nešto neće. Možda motorna testera. Koji lepak bre koristiš? Glupi čovek, ja sam pravi Drakula. Što si bacio pismo? Ajoj. O ne, šta to tako sjaj tamo? Je li to sunce? O ne, sklonite ga. Sakriću se u kući. Tačno. Unutra nisam ništa sredio. Sad ću popraviti to. Prvo treba farbati zidove u crvenu boju. To mi je omiljena boja. Kako lepo. A sad ću staviti na pod crveni tepih. O da. A na prozor ću okačiti crvene zavese. I obavezno sliku. Na njoj je nacrtan moj pradeda. Okačit ću ogledalo da bih mogao da se gledam u njega. Dole će biti polica sa češljom. Usput treba se očešljati. Da, tako je. Ovo mi je omiljena igračka iz djetinjstva. Tako sam se umorio, treba odspavati. Jel spava? Dede te poljubi moja uspavana lepotica. Niko me ne voli. Jadna ja, niko me ne trebam. Šta se desilo? Tačno. Mogu razmazati bale po zidu. Imaju odličnu zelenu boju. Ispalo lepo. A šta je to? Zemlja? Tačno. Treba je staviti na pod da bi mi bilo udobno spavati. Super. A sad mi treba sto i televizor. Tu će biti stolica. A pored log. Da, tako je. Na njega ću staviti moje omiljene slatkiše, oči i mozak. A još ću okačiti sliku Drakule. Tako je lepo ovdje. A pored ću okačiti svoju sliku. Sada imamo zajedničku sliku. Da vidimo šta imam u kanti. Burger i jabuka. Tu je jackpot. Moram se odmoriti. Zombi se sviđa. A šta ja da radim? Tačno. Za početak treba sve obojiti u crnu boju. Koristit ću boju spreju. Tako će biti brže.
Savršeno. A na pod ću staviti tepih. Na zid ću okačiti neonske trake. A preko ću staviti vunu i obojiti je u crnu boju. Odlično. Sada imam osvetljenje. Svaka mi čast. Znam da je to prelepo. Tu će biti ormarić sa mojim knjigama. A na zid ću okačiti male kosture. Okačit ću sliku stvari. A u ćoše ću staviti još par detalja. I neću zaboraviti na svoju pisaću mašinu. Moram završiti svoj roman. I ne ometajte me. Moram završiti sve na vreme. Marš odavde. Dođite u posetu. Zapratite naš kanal ili ću popiti vašu krv.